E sad, naravno, dodese se i komentari, naravno da i vođa, jel svi antivaksira je moj prijatelj, dobri Toni Cetinski. I recimo, on mi se javi i kaže, brate, šta on, ja kažem, stvarno, Toni, Boga mi, ja tebe nikad nisam nazvao godinu i pol, dvi. Mislim, dobar sam i sa Lovrenom i sve, pa ste Aha, vi da, imali oni ona ste imali, videa. da. I Boga mi, Aktivan je. nije nikad palo na pamet nikome da kažem zašto se drogiraš, zašto piješ, zašto reklamiraš alkohol protiv, ja sam protiv toga da se reklamira alkohol, da se reklamiraju cigarete. Ja smatram da je alkohol izvor svakog zla, odakle počinje sve ostalo, i da je više ubio ljudi nego ono i uništio porodica. Ja sam, mislim, što Ne, toga pa tiče. dobro, legitimno. Ali nisam protiv toga da to ljudi rade i reklamiraju, tako. Ali, s druge strane, toliki napad zbog nečega što sam samo rekao, tako, nisam rekao da ti moraš to nešto napraviti. I ja sam protiv zaista da se bilo kome šta, je li bilo šta naređuje ili da se Kao kažu, diskriminira. oružje ne ubije ljude, ljudi ubijaju Ma ljude. ja nego, naš, ali to je, neki su jedva dočekali, znam, da imaju neki razlog da to opet nešto napadnu. Ja nisam nikome rekao zašto se ti nisi, zašto jesi. Ja sam imao svoj stav, razumiješ, ali nažalost ljudi jednostavno vole da osuđuju i eto, izdvojili su mene kao metu, Jesu se ali žao mi ti, je, žao Toni, mi je. došao do nekakve zajedničke Pa točke? ne, Toni, ja smo pisali, ja imam svu našu prepisku i meni je žao njega što on tako, ja sam njemu rekao, Toni, meni bi bilo drago da si ti takav prema svim ljudima koji su se vakcinisali, da sutra oni ne kupuju ni tvoj CD, ni da dolaze na tvoje koncerte, ni ništa. On kaže, ja sam protiv diskriminacije, a ovdje na moj koncert dolaze i vakseri i antivakseri. Znači, jebi ga, da me svi slušaju, gledaju, jer nama je bitan taj lajk, od toga živimo, ali ja kažem, bilo bi fair onda da kad prodaješ pjesme i da kažeš nemojte da slušaju ovi koji su se vakcinisali, jer ja sam protiv njih. I onda mi nije bilo jasno zašto me... Bar 50% popust na kartu, šta? Pa jebem u mater, nije mi jasno zašto me takve, znaš, sad ti govorim ovo, ne sam povrijeđen sujete, nego mi je žao. Kad te on, kao prijatelj koji se pratite na Instagramu, on te skine. Jer je pritisk u tom što si ti to nešto uradio, vjerojatno od te svoje raje, sa mnom si na brate i dalje, jeli, Jesse, brate, ali eto, skinuo si me da se kao mi javno ne pratimo, jer kao, a znam, Toni, a znaš ove sve moje stavove do sad koje se imaju, sam ja šupak, jesam ja ikad treba zajebo, jesam ovo, ne. Znaš, to ti je žao što se sad ljudi dijele na to, što se sad porodice dijele. No sam ja počeo izbjegavati te priče uopšte, šta me briga šta ćeš ti raditi, ja sam sebi uradio sebe da sebe zaštitim jer ja u to vjerujem, ja njima kažem, ja sam sve vakser. Jebote mi, onaj drug narkoman, on je antivakser, razumiješ? On se plaši koju će vakcinu dobiti, a vamo spuca se, daš mu deterđent, on uzme, razumiješ? Nema veze. Ali ja sam ono protiv, znaš, ono, bilo koje vrste diskriminacije. Ali mislim da je ovo bilo malo preagresivno sad što si, znaš, prema meni, a ja nisam nikad nekome napravio ništa. Da sam ja nekoga nazvao, slušaj, Toni, zaista ne ide to baš tako, slušaj, Pero, znaš, ne možeš se ti jebi ga drogirati, znaš, dila drogu i to sve, to ne ide. Ali, Stvarno mislim, evo sad nije obrana ikom, ali da se na bilo kojoj strani, a ja ne si osoba, dobit ćeš veliku količinu pa ja to nemam hejta od problem. strane, suprotne strane, nebitno. Pa Jesi pazi. masker, antivakser, kako se već sa to više Pa dijeli? to je, kako bih rekao, ja sam to shvatio, ali jebi ga, znaš kako u životu ti neka te ta strana odredi. Nisam ni ja kriv, razumiješ, što sam ja sad, naš, dolazim iz grada u kojem je 100 ljudi umrelo dnevno, u kojem sam ja izgubio 15 prijatelja, imam taj stav. U kojem sam izgubio neki najbliži prijatelji koji su imali 40 godina, ostali svoje porodice i djecu. He, jebi ga, onaj koji nije vidio to u blizinu, on i ne vjeruje da to ima, razumiješ me? I ja ne mogu njega ubijediti, ne želim se baviti tim, ali želim sebe zaštititi i smatram da jesam. I ako nisam, opet ću sebi, jel tako? Ali je žalosno to da sve ono što si ti uradio do sad i nešto si uradio, da sve padne na to i da ti i ja završimo, brate, čuvaj djecu, vidimo se, ljubite, brat, i ti onda Ma, to je zbog tragedija, to raje, je vrlo jer loše. ja tebe se nisam odrekao ni kad sam mislio da pričaš gluposti i da nemaš pojma šta pričaš, a ti sad misliš da ja nemam pojma šta pričam. Ono što sam ti rekao, fali onaj jedan TV, fali da smo svi zajedno na tekmi, znaš ono, fali da se malo prođu stavovi i da se ujutru pomirimo i da dalje žive. Nama je živjeti jedni s drugima, razumiješ? Počeli se ljudi dijeliti i svako ko misli da je podjela dobra, nije dobra. Ja dolazim iz zemlje u kojoj su, mi smo odrasli na podjelama, a one se u suštini među ljudima nigdje ne osjete.